Ćao svima, kao što sam obećala, krećemo ponovo sa Vidim i jako mi je drago što ste već počeli da mi šaljete predloge za nove teme. Nastavite to da činite, a ja bih nekako ovu novu seriju započela jednim videom koji svima nama može da bude od itekako velike koristi, a radi se o tome da hoću da ovako negde na jednom mestu obuhvatim sve osnovne principe zakona privlačenja i osnovne korake koje možemo da preduzmemo da bi ga koristili u svoju korist i da bi ga promišljeno upotrebili za ostvarenje svih svojih ciljeva i želja. Prvi osnovni princip zakona privlačenja krajnje jednostavan glasi da je naš materijalni svet zapravo samo odraz nematerijalnog sveta, odnosno naših emocija, naših osjećanja, naših misli i energije koju svakodnevno emitujemo. I tu dolazimo do jedne jako bitne stavke, a to je da istina i realnost, onakve za kakve mi znamo, zapravo ne postoje, već da svako od nas u skladu s time šta emituje, kreira svoju sopstvenu realnost i svoju sopstvenu istinu. Biće vam negde lakše ako zamislite, tu metaforu sam već više puta koristila, da stojite ispred jednog velikog ogledala i da je zapravo vaš materijalni svet, odnosno ono što vas okružuje, samo odraz onoga što vi emitujete u to ogledalo. U tom smislu neki od nas će reći da li realnost je ovakva, realnost je onakva. To je nemoguće. Zapravo vi sami kreirate svoju realnost i vi sami kreirate svoju istinu. Realnosti ima onoliko koliko ima ljudi i kada biste išli okoli jednog do drugog pitali kakva je istina i šta je zapravo objektivna realnost, svi bi vam rekli neki drugačiji odgovor. Tako da, samo od nas zavisi šta će biti naša realnost i samo od nas zavisi šta će to biti naša istina i kakav će svet biti prema nama. Ono što emitujete u to ogledalo sveta, to je ono što ćete i dobijati. Zapravo, sva vaša uverenja, sve vaše misli dobijat će svoju partiju. Ukoliko verujete da su ljudi loši, da su ljudi zli, da će vas svi prevariti, tako će i biti. Ukoliko verujete da su ljudi dobri, ukoliko verujete da možete da radite posao koji volite, da istovremeno zarađujete dobro, tako će i biti. Ukoliko verujete da je sve neprijateljski nastrojeno, da su svi jedni protiv drugih, da je nemoguće, da je teško, tako će vam i biti. Zapravo, kao što sam rekla, sve to je jedno veliko ogledalo i najbolji način negde da uhvatite svoju nit i da shvatite šta je to što mislite iz dana u dan i koje su to misli i emocije koje ponavljate, jeste upravo da pogledate svoj svet i ono što ste negde sebi kreirali i što ste manifestovali. Tako da prva i osnovna stavka jeste da je ovaj svet i ova realnost u kojoj živite, vaša, samo odraz onoga što mislite iz dana u dan i onoga što emitujete u ogledalo svog sveta. Drugi princip dolazi kao logični nastavak prvog, a to je da ukoliko je zapravo ovaj svet ogledalo naših misli i naših emocije, jedini način da menjamo stvari u njemu jeste upravo da promenimo to što je u nama. Mi smo naučeni da nekako direktno delujemo na stvarnost oko sebe i da onog trenutka kada nam se nešto ne dopada, mi krenemo na tome da radimo to, da menjamo, da se borimo s tim, da rešavamo problem i to je nešto sa čime se suočavamo svakodnevno i negde nam se život i svede na to da rešimo određene probleme. Zapravo ono što time dobijamo jeste samo još više tih problema, jer boreći se sa problemom i konstantno se baveći njime, konstantno mu posvećivajući energiju, mi samo ojačavamo njegovu sliku i samo ga potvrđujemo dodatno i ponovo dobijemo još problema i još toga što treba rešiti i sa čime se treba boriti. Zapravo, ovaj način na koji mi funkcionišemo i način na koji mi živimo je vrlo apsurdan, samo što većina nas to jako teško shvati i vrlo je teško odučiti se od toga što smo naučeni da radimo od malih nogu, a to je jednako kao kada vam se ne dopada vaša frizura ispred ogledala, da dođete i da razbijete ogledalo, umesto da promenite tu frizuru. To je ono što mi radimo rešavajući probleme, boreći se sa ovom realnošću. Ono što u stvari treba da uradimo jeste da kada nam se nešto ne dopada, da to promenimo u sebi. I to ne na način da se s time borimo, odnosno da se borimo protiv toga, već upravo da skrenemo pogled sa toga
i da se posvetimo nečemu što želimo i da se posvetimo onoj slici koju želimo da dobijemo u ogledalu svog sveta. Vrlo jednostavno, naš svet reaguje tako da mi u tom odrazu dobijemo stvari kojima posvećujemo puno energije, kojima posvećujemo puno pažnje i kojima dajemo onu važnost o kojoj sam već milion puta pričala. Vama može da se pojavi u vašem odrazu, odnosno u vašoj realnosti, gomila stvari koje su vam nebitne i vi ćete njih preletati onako pogledom, nećete ni obratiti pažnju, oni će tako isto kako su došle i nestati, prosto jer su vam nebitne. Kada vam je nešto bitno, a to su vrlo često upravo ti problemi, jer se stalno bavimo time da ih rešimo, pa ih samim time i osnažujemo, mi to držimo u toj slici našeg sveta i to ostaje tu i iznova, kako mu dajemo energiju, ono samo dobije dodatnu potvrdu i dobijemo još toga, još toga, još toga, dok se to toliko ne ustali da mi zaista poverujemo da je to opšta realnost, da je to nešto što je najprirodnije, najnormalnije i da drugačije i ne može. Takvih primjera ima milion, posebno u okruženjima gde je onako kolektivno energija je jako loša, tako da dolazimo do toga da mnogi od nas smatraju da je nemoguće ostvariti nešto što želimo bez toga da imamo vezu, bez toga da idemo nekim nepoštenim putem, bez toga da se laktamo, guramo, da igramo prljavo i tako dalje. Mnogi smatraju da je nemoguće naći odgovarajućeg partnera, a da vas on ne prevari, da sa njim nemate neke probleme i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, pronavljajući non stop taj isti obrazac, dolazimo do toga da ga toliko čvrsto utisnemo u taj svoj odraz, da naravno svet nam šalje potvrde i naša okolina postaje samo odraz tih uverenja i mi ćemo zaista imati ljude oko sebe koji negde oslikavaju. Ja znam da će većina vas sada reći da, ali ja imam taj problem, ja imam tu situaciju, ja to moram da rešim, inače drugačije ne mogu, ne znam kako će funkcionisati i tako dalje. Ali morate shvatiti da problemi u vašem svetu i postoje zato što im konstantno dajete energiju i podhranjujete ih. Jedini način da se oni sami reše, da prosto ispare iz vašeg univerzuma, iz vaše realnosti, iz vašeg sveta, jeste da im oduzmete tu energiju i da preusmerite na nešto što želite. I tu je ono što je najbitnije, zapravo jeste to ignorisati sve ono što ne želite. Morate da shvatite da u početku, u toj slici vašeg sveta, postoje neke stvari koje su duboko ukorenjene i koje ne mogu da nestanu odmah. Jedini način da one postepeno počnu da blede i da nestaju te slike vašeg sveta jeste da ne obraćate pažnju na njih, to jest da ih ignorišete. Svu svoju energiju u samom startu potrebno je usmeriti na ono što želite, na ono što vam se dopada, po mogućstvu tražiti sve sitne stvari u svom svetu, onome što vas okružuje, koje su dobre, koje su lepe, koje vam se sviđaju i njih osnaživati, njima davati energiju, a ovim koje vam se ne dopadaju jednostavno oduzeti i pustiti da one same postepeno počnu da blede. Logično se nadovezujemo i na treći princip, a on upravo glasi da je potpuno nebitno šta mislimo o nečemu, već je bitno o čemu mislimo. U prevodu, nije važno da li nešto mrzite, da li vas nešto nervira, da li vam nešto smeta ili naprotiv nešto volite, dopada vam se, prija vam, već je bitno na šta usmeravate tu svoju pažnju i svoju energiju. I upravo ono na što usmeravate, to je ono što ćete dalje i dobijati u sve većoj i većoj količini. Tako da moj predlog je da za sam početak upravo sve te stvari koje ne želite u svom svetu ignorišete. Mnogo puta sam čula situacije kada se nekom dogodi neko loše iskustvo, kada raskine neku vezu, kada ima neko loše iskustvo na poslu, sa prijateljima, potpuno nebitno šta da kaže, ja to više nikad neću dozvoliti, ja to više nikad neću učiniti. To je to što ja ne želim kod partnera, to je to što ja ne želim više nikad da pretrpim u bilo kojoj drugoj situaciji i upravo je to ono što dobijamo. Ne pričajte o stvarima koje ne želite, ne bavite se stvarima koje ne želite. Naprotiv, fokusirajte se na ono što želite da postignete i na ono što vam se dopada. Primetit ćete i iznenadit ćete se koliko zapravo svi mi pričamo onome što nećemo. Koliko je jedini način zapravo nama da kažemo šta bismo hteli, upravo da pričamo onome što ne bismo hteli. Da kada bi većinu nas neko pitao šta je to što želiš, da bismo došli u vrlo onako situaciju da se zamislimo i da bi negde kogod je iskren prema sebi priznao da ne zna šta želi. A upravo je to i razlog zašto konstantno dobija ono što ne želi i ono što mu se ne dopada. Dakle, uvek svaka situacija koja vam se ne dopada neka vam bude samo kao putokaz i kao
neki onako pravac i odrednica kako da lakše definišete šta je to što zapravo hoćete. I onda se na to fokusirajte. Dakle, sve što vam se ne sviđa i sve što je trenutno u vašem svetu prihvatite, to je jednostavno odraz vaših prošlih misli, vaših prošlih uverenja i prošlih emocija koje ste emitovali konstantno. Sada je došao trenutak da se to potpuno promeni i ako želite to da promenite, prva i osnovna stavka je da sve to prebrišete, ignorišite. Četvrti princip glasi da je materijalna realizacija jako inertna i da je svim pojavama koje trenutno možete da vidite u svom okruženju, odnosno da je toj slici koju ste poslali i odrazu, potrebno neko vreme da se promeni. I jednostavno morate slati određeno vreme u kontinuitetu, konstantno, nove misli, novu energiju, nove emocije kako bi počele da se pojavljuju i te promene u vašem odrazu. I to je negde korak na kome većina nas pada i razlog zašto se mnogima ciljevi ne ostvaraju ili se ostvaraju jako sporo ili se to otegne na godine i godine i uvek onako sve to bude slabašno i polovično. Zamislite da se taj odraz koji imate u ogledalu ne pojavljuje odmah, da nije kao kada stavite ruku pred ogledalo, vi nju vidite odmah, već ono počne da se pojavljuje postepeno, prvo u nekim malim obrisima, malim, dok na kraju ne dobije onako vrlo jasnu i preciznu sliku i ne postane totalno onako jasan jedan odraz u vašem ogledalu. Tako i sa tim našim promenama, one prvo kreću vrlo onako diskretno, sitno, malo, sporo. I tu negde se ljudi razočaraju i očekuju da će, eto, promenili smo misli, sada mislimo nešto novo, radimo na tome, za dva dana nešto novo da se desi. Neće, nekim stvarima je jednostavno potrebno vreme. Niste zapravo ni te negativne stvari u svoj život doneli tako što ste o njima mislili jedan dan, već što ste određene obrasce reprodukovali iz dana u dan, možda godinama i decenijama. Tako da jednostavno treba dati vreme na sebi i svaki minijaturni pokazatelj i svaku minijaturnu naznaku da je nešto počelo da se menja na bolje primetiti i onako zaradovati se zbog nje. Jednostavno, što više o tome razmišljamo i što više primećujemo te pozitivne promene, bit će ih više i dolazit će lakše. I tu negde smo zaista svi na testu. Kada želimo nešto i kada onako gradimo tu novu sliku, odnosno novi odraz, pošto je potrebno vreme, treba izdržati taj period kada se promena ne dešava, a vi ste već počeli da radite na tome. Tu je zapravo najveći test svih nas i tu je, kao što sam rekla, razlog zašto neki padaju. Morate sebi objasniti da je jednostavno potrebno da neko vreme uopšte ne gledate šta je to što se dešava oko vas. Da uopšte ne konstatujete da li je nešto počelo da se menja, da li nešto nije, da li sam ja danas mislila to i to, potrebno nisam stvarila ništa. Se odvojiti od tog odraza, pustiti da se stvari stabilizuju, da se negde poređaju onako kako je njima potrebno i na način na koji je najbolje, jer mi to vrlo često ne znamo, i samo se držati te svoje krajnje slike u glavi. Koliko god je potrebno, nemojte se uopšte obazirati šta je to što se dešava, život zna najbolji način kako da vas dovede do onoga što vi želite i zato samo pustite, a vi se konstantno fokusirajte na ono što želite i konstantno šaljite sliku onoga što želite, konstantno emitujte tu energiju i vidjet ćete, prvo će krenuti onako postepeno da se pojavljuju neke naznake i onda kada vi to vidite, bit će vam i lakše da verujete da je stvarno počelo nešto da se dešava i tada će početi sve brže i jasnije i jasnije dok zaista se u jednom trenutku ne probudite i ne vidite da je to što ste emitovali postalo vaša najrealnija, najopipljivija realnost. Peti princip i poslednji za danas, ali naravno ne i najmanje važan, jeste da upravo svaki odraz treba doživljavati kao pozitivan. I on se negde nadovezuje na ovaj prethodni, a to je da kada nam se dese neke promene i kada počne nešto pozitivno da se dešava, vrlo često stvari umeju da izgledaju gore nego što jesu. I tu zapravo jeste na testu ta naša istrajnost i to da li smo zaista odlučili da nešto promenimo. Jer nekada, kada recimo želite da imate idealnu vezu, potrebno je da raskinete ovu u kojoj ste trenutno, ili ako želite idealan posao, potrebno je da ostanete bez ovoga na kome ste trenutno. Tako da, vrlo često dođemo do toga da ljudi kažu, eto, krenula sam pozitivno da mislim, krenula sam ovo, krenula sam ono i vidi šta mi se desilo, sve gore, ovo ne funkcioniše, batale, i zapravo sve ono što je negde možda bilo već na ivici da počne da pokazuje svoje onako znake u realnosti, zato je jako bitno da svaki odraz koji počne da vam se pojavljuje u ogledalu onog trenutka kada počnete da se menjate, posmatrate kao pozitivan, jer mi često ne znamo
na koji način ćemo doći do toga što želimo i to zna naš život i on nas na najbrži, najjednostavniji, najlakši način dovodi do toga. Zato nemojte pasti u tu zamku da kada vam nešto deluje da to nije to, da pošaljete ponovo negativnu energiju, da ponovo pošaljete negativnu sliku i da onda opet dobijete u svoje realnosti. Jednostavno pustite neko vreme da se stvari dešavaju onako kako je najlakše. Pustite taj stisak i ostavite se te kontrole da direktno utičete na odraz svog sveta. Zapravo time opet dolazite do toga da se borite s onim što ne želite i da pokušavate da razbijete ogledalo onda kada vam se ne dopada frizura. Pustite. Što god se trenutno pojavljuje, samo je put do one pozitivne promene i samo je način da konačno dođete do one slike koju želite da vidite. Na vama nije ništa da menjate trenutno u realnosti, već zapravo samo da konstantno iznova i iznova i iznova emitujete tu sliku koju želite, sve dok ona postepeno prvo, a kasnije vrlo jasno i vrlo onako konkretno ne dobije svoj oblik i u vašoj. Ja se nadam da vam se današnji video dopao i sigurna sam da će vam i tekako koristiti. Naravno, mi se vidimo uskoro sa novim videima, vi mi šaljite predloge za temu, pretplatite se na ovaj kanal ukoliko želite da vam stižu redovno obaveštenja o novim videima, a pratite me i na Facebooku. Ljubim vas puno i vidimo se!